Obzirem se oko sebe, vidim da mi nešto fali, želim stalno prošlost dotaći. Lepo, tamo gde se leži, gleda ovaj, to je kako se leži. Kako da kosti? Šta je ovo? Vreme? Znam, sve, ništa se ne sekira, dođe. A imaš ti tamo na staru? Od dva džaka ima tu. Palku. Šta si se unervozio, Marko? Nervozio, ti ubaci u petu, brzinju nervozio. Ova pisma refren nema, misli su se razastrle su. Jer prvo čekaš da izgori pa nakon stavljaš tako. I uz vetre, uz okno. Jeste, da. Evo, i zipao počeo, samo se igram. Stavite logorsku vatru. E, Bane, mi smo na kraju 7. razreda, morali smo nositi dolicu. Da. Logorska vatra, drveni jako, svako ujutro pevanje, pitanje zastave i knjine i tako da. Spavanje u velikim šatorima, kupanje na valovu. Još? Gde brod? Aha. Putnu tu pozadinu kad neće da ga proda. Vidi ovaj prostor i to je, a sad je ovo... Će biti dosta tu, a? Možemo ga opet poditi. A što ga ne staviš na vodu? Koga? Na brod. Koji brod? Markova lajka. Gdje da ga stavim na vodu? Rastignem. Rekao sam originalu, ono što je 10 hektari. Kaj, što sam ja rekao, to ova tura blestava u pišku činjenju. Ovo ti to probao, izvini. Nisam probao. Šta si to probao? Kako znam? Šta si to? Evo ga, njere da ti dam pišu. Znači, onako vezarite na budal da ćemo ključ, onda dođem subotom, budemo do nedelje, nedelje će vraćamo do nedelje. Gosti jako lepo rade, čaše su lepo isprikane, a sve sad napadno, sve da vraćamo na priču. Ja ću odmah pit. Samo da... Šta je god? To je kad mi rekla? Tako lukac, ja. Kakav više voliš? I to biber samo kako I sol mi isto treba. to je šume. Evo je. Ha? Hoćeš li ga? Ne. To dam, onda u buduće možeš sam. Znam, boš je gledam. Boš je gledam, sad ja bi mogao vidjeti. Ne gledam. Maramica bela ostala, kraj jezera. Naravno da znamo za Niku. Više, to zaboravim. Šta biš ja meso? Neću ja, nego vi da znate kad ja sutra umrem. Šta je ovo? Ti prvo napravi fondom. Da prvo napravi po nekom velika. Ovo je žalpija. Ne treba prepirivati, ne treba prepirivati. A, to je ono, Mišića. Da napravim špicer, ali pola, tamo je. Od sada se čeka, oživam praga. Pa tako vina za ovo? Da, to je čisto vino. Pa čisto vino.
ili gleda svoje lice, ili osjeća, liže usne vetrenice. Uzda još Metal. sklopi lagano kišu. Ne reci mi šta se do noća zbi, možda je sutra sunčani dan. Uzdahni još Na YouTube. ko zna koji put, sklopi lagano. Na batki nešto. Ne reci nikom šta se do noća zbi, možda je sutra sunčani dan. Sad je najvažniji deo posla. Samo okolo. Prošli put si imao najviše na vrhu, a okolo nisi imao puno, pa to gore malo, bilo najtečenije. Da li su joj šetnje duge, Suzana, gledaj kako će sljedeći put praviti peku. od sumraka pa do Gledaj kako će sljedeći put praviti peku. Dobit ćeš video kasetu. traži gledam, skrivajući sitne bole. Spremit ću metu, imam ja metu. Nema Evo je. Sve se nas spremi. i nje se u kosi buži. Eto te je bio već, neko može različiti. Usred Ti si mozak ove operacije, hvala. uzami još, ko zna sklopi lagano. Znaš ti sad onak, sama kako greje, Ovako vata. kako se raspada i polako. Imaš 3 osnovne vrste peke, tih sača. Jedna ti otpuča kao ova, sad će jaretina sama da pusti svoj svoj. Ima onaj jedan paradajz, on će isto da pustimo decivod. Ima ovo vino. Isipali smo decivina, to je 2 deciteca sa te urba, ali ima paprika koja je puna vode i ona će da pusti svoje. Ne reci nikom Evo sad sam. šta se do noća zbi, možda je sutra sunčani. Pa slabo. Da ga isključi zato što ti na automatici zoom ne može, znači Off. Sad polako. Polako izvrati. Jesi? To. Hoćeš manju ljušku i našu? Ne. Dobre. Krompir je već gotov. Pa da plati, naravno. Neka. Ne kupimo ništa. Bude vraćan. Braća. Stavio na dimljen. Daj sad ovo. Evo ti jedna. Da kad zatrepaš i šta? Sad ono, kad treba da kače ovo od gore. To smo krenuli, razumijete? Strane. Ko to drži? Kume. Tuc kad ugreje. To drži, brale. Hoćeš još lako? Ovo stavim gore. Evo je, ostao izolator. A što? Ništa se recikliraj. Tako treba. Ovdje ložimo. Možeš malo okolo, ali fino, odlično. Nije jaka vatra, odlično. Hoćeš još crvene vrbe?
Đorđe Balašević, nova pesma, velikim kanalom. Mesec ko oreol s fresaka, na reveru srce kao broš, kućica u senji. Gde si, kume? Ne znam šta bi htjela još. Plava sokla. Zadovoljan sam za prvi krompire i uveče trepane pržene u svemu tamo i riblji paprika su ko ponoć. Evo za kum Ervin to sad svida, bezbedno, s rukavicama naravno. Da se ne opeče. Ovo je obrus od veš mašine, čini mi se, gorenje, stari model. Dobro, od piljske buradi, još gore. I ja smo država u državi, padoše na svetskoj burzi, Franjo Josip, Habsburzi. Sad je pitanje šta ćemo zateći ispod poklopca. Ali tu je glavni majstor, pa će onda sad da vidi. Poslednji šalabajzer, samo nama ništa ne fali. A braco, terane moj Stasi, kad si vatra svitel će gasiti. Tako treba. Imati staru metlu, korovaču, ili ovi obučni, po Branka Bunjevca. Nego grni Jankel Štofan, šušte suknje kod celofan, zavist valja i zaslužiti. I onda malo mame, malo čerke, opajdare kad čipeke, kibicuju i zagledaju. Šiparice, gradske šmizle, porumene, poribizle, kad sa nama pripovedaju. Slušaj, ne bije naš čabe glas, zadeni za šešir plas, i mater vetru, dok je nama nas. Aco, braco, tera nemoj srditi, da te grdim, to mi je ko sebe grditi. To ili nemaš, ili imaš, da te s vrata spasi, primaš, kušnje dati.